Noot. Znám. I já bych volil. Opět je světlo. Bezpečný jsme. Trebalo je da te poslušamo. Svjesna Lina i ja smo baš zabrljali. Žabčijoj patroli je potreban vođa, čak i ako taj vođa ponekad pogreši. Ako želiš, možeš ti da budeš vođa. Onda je dobro. Treba da krenemo. Društvo, Vragolina kaže da je vreme za polazak, a ona je vođa. Pokret! Znaš, na svetlu izgleda još veće. Dakle, na koju stranu da idemo? Dobro, išli smo u pravcu žute lopte kad je prvi put izašla na velikom plavom. Na tu stranu. Onda idemo. Mrzi mokro koje pada. Nije to mokro koje pada, Grivo. Mokro pada sa velikog plavog. Ako pada, i ako je mokro, onda je mokro koje pada. Šta? Ne šta, nego mokro. Šta ti misliš, Sveznalina? Da žežaviju raspravu nikad nisam čula. Suviše je strmo. Moramo da se vratimo. Šta je to? Ne znam. Neću ni da saznam. Ajde! Nikada ih nećemo stići. Nema nade. A da se malo odmorimo. Našem pravcu, brzo! Grivo, zakači jedno malo drvo svojom lijanom. Vuci! Mudrijašu, hoće li nas prebaciti na vrh? Jednog po jednog. Ali ja ne bih da budem prvi. Idem ja prva. Spremna? Dođete! Ko je sljedeći? Znaš li gde treba da siđemo? Radim na tome! Sad si me utešio. Pogledajte! Požuri, Grivo! Brzo, požuri! Pravi vođa! Hoće sve i odmah! Nije to tako lako, znaš! Nemam ja ovde neku pomoć! Požuri, pazi! Bravo, Grivo! Bravo! Kidajmo, odmah!
silazite! Ali možda mogu da nas vide. A šta je sad? To su oni! Sigurno su tamo! Hej, ovdje smo! Znao sam da ćemo ih naći. A, znaš, ovdje nekako mirno. Ako ne računaš gazilice, i mokro koje kaplje, i gusto koje pada, i leti super... Ideš ti, Huktavko! Uzbrdo, nizbrdo, a nikad kraja. Nedostajali ste nam! Ali sad ste tu! Jeste li vidjeli gusto koje pada? Jahali smo na gazelici. I leteli smo uzbrdo i sakrili se u Mojsi. Znali smo da ćete se vratiti. Toliko smo brinuli za vas, same bez vođe. Imali smo vođu, Vragolinu. Vragolinu! I bila je dobar vođa. Vragolina? Da, Vragolina. Ne znam čemu tolika pometnja, nije teško biti vođa. Odlično, jer Šapica je rekao da mu je dojadilo da bude vođa. Onda ti možeš da preuzmeš. Misliš, za stalno? Pa da, ako je tebi lako. Ne, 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 ne mogu. Šapica je naš vođa, ti si najstariji, a ja nisam. Znači, ne bih nikako mogla, mislim, ja... U Htavku se šalio, Vragolina. Ma, znala sam. Hvala što si pazila na njih. Sigurna sam da bi bila dobar vođa. Nešto sam videla. Šta? Ne znam, ali je veoma, veoma visoko. Opnite se visoko. Tako je reklo stablo koje grmi. Žabac je tamo. Šta onda čekamo? Žabče patrolo, idemo skokom! Sigurno ne.